Danas ćete, profesore Kravidiću, imati jako zanimljivo predavanje. Vi ćete se obratiti maturantima ekonomske škole i tehničke škole. I ono što je tema, kako povezati obrazovanje sa privredom, što je jako važno, na prvi pogled čini se jednostavno, međutim baš nije tako u praksi. Da, meni je drago što su se maturantima, zato što su oni pred raznim izborima. Oni imaju mnogo mogućnosti, ali jednu odluku. Ta odluka ne zavisi samo od njihovog izbora i njihove preferencija, nego i od uslova, od drugih koji konkurišu i tako dalje. I naravno, ako im damo što više informacija, a mi to i želimo upravo, znači o mogućnostima pre svega da oni nastave dalje školovanje, da budu na državnim fakultetima, da sutra budu ugledni i oni profesori i tako dalje, ali zašto da ne jedan broj njih krene u preduzetničke vode i naravno za to im je isto potrebne informacije i znanje, jer preduzetništvo se zasniva pre svega na kvalitetnom obrazovanju. Vi ste upravo bili u Vladi Srbije, u Ministarstvu prosvete. I ono što kažem često mi sa lokala ističemo da nema te kopče i sluha zapravo resornog ministarstva za potrebe možda regiona ili samih škola. Kako to premostiti na zadovoljstvo obeju strana, a pre svega učenika? Pa pazite, kada su me skoro na jednoj konferenciji gde sam ja učestvovao sa ljudima iz ministarstva pitali kako sam ja to imao, a mislim da sam imao nekog uspeha, a vidi se to i po prijateljstvu sa direktorima i tako dalje, ostavio sam nekog traga, ja sam rekao da pre svega ljudi iz ministarstva prosvete mora da vole prosvetu, mora da vole ljude, svih 126.000 ili koliko je zaposlenih, mora da vole učenike, studente i tako dalje, a da monetarnu i ostalu politiku, finansijsku politiku o kojoj oni najviše pričaju ostave za one koji se time bave, a to je Ministarstvo financija. Znači, treba voleti obrazovanje i treba gledati da se svaki dinar, jer to je najveći problem, jer mi smo za racionalnost ciljeva uništili racionalnost obrazovanja. Znači, mi smo ga spustili na najniže grane da bismo mogli da uštedimo neki dinar. To je u stvari veliki problem u državi. Ali upravo razvoj ekonomije počinje odavde, iz ovih klupa. Pa naravno da počinje. Međutim, mislim da smo mi prilično, ne mislim u škole. Škola se trudi i škola je najbolje ono što mi imamo u Srbiji. Bez obzira koliko se pričalo da je ruinirana, bez obzira koliko pričamo da imamo probleme, to je ono najbolje što imamo u Srbiji. Najškolovanije ljude imamo u obrazovanju, je li tako? Ali hiljadu je faktora izvan obrazovanja, iz okruženja, počev od roditelja koji imaju prezaštićenu, nezaštićenu, maltretiranu i tako dalje, do filozofije, znate, lako ćeš zaraditi ti pare i bez rada, stoje se u blatu, a mašta o zlatnom toaletu i gleda u zvezde. I to je veliki problem, znači, pre svega što smo izgubili porodicu. A poročni krugovi, droga, alkohol, sve ono što je, što danas nasilje, oni se i tekako održavaju i tekako deformišu našu decu. Mi mislimo da nema razvoja, pogotovo ne regionalnog razvoja, ukoliko se ne primeni filozofija trostrukog heliksa ili trostruke spirale, znači lokalna uprava, privreda i obrazovanje. Bez te čvrste veze, interaktivnog odnosa, nema uspeha, nema znači napretka ni na regionalnom, a naravno sve se to i dalje implicira na društveni razvoj Srbije.